Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu podcasta Jao Mile. Imam tu čast da vam najavim i predstavim mog bivšeg trenera, sadašnjeg selektora Svetislava Karija Pešića. Koč, dobar dan i dobrodošao. Hvala na pozivu. Ajde otvorimo s pitanjem ovako. Kako se osjećate kao trener koji je doneo poslednje zlato Srbiji pre 20 godina? Ne mogu da kažem da se odlično osjećam, jer to je za mene daleka prošlost. Vi to računate, ali ja to više ne računam. Mislim, prošlo je ozbiljan broj godina, vi ste poslednji koji ste doneli to sjajno odličije, pa rekao samo da vidim kako gledate na to. Pa, ja gledam vrlo, vrlo jasno, pošto ne živim u prošlosti, jer još uvek smatram da imam budućnost, onda sam više orijentisan, koncentrisan na ovo što se danas dešava ili ovo što bi trebalo da se desi u budućnosti. Iako kad znam da ovi tvoji slušalci, gledalci će reći šta ti pričaš o budućnosti, ti treba da pričaš o prošlosti, ali naravno svi uspjesi za nas koji još uvek smatramo da bi možda još mogli nešto da uradimo, oni predstavljaju jedno iskustvo i ništa više. Da li neko samopouzdanje? Pa sigurno, u sportu je, što ja kažem, uvek je bolje dve velike baklave nego jedna mala, odnosno uvek je bolje da pobediš. Bolje se osjećaš, ali je, to ti znaš verovatno iz iskustva svog, kao igrač, profesionalac, ne učiš iz pobede, ali učiš iz poraza, tako da ja računam te uspehe sigurno, ako ih i vi računate, ali ne živim u tom svetu. Znači, ne živim u svetu uspeha i ono što je bilo u prošlosti, nego gledam, i uvek sam tako gledao, gledam šta bi sada mogli da uradimo u ovom momentu, da nam bude bolje, da bi opet napravili, ako je to moguće, pre svega za nas uspeh i naravno za ljude koji nas podržavaju. Zanima sad, evo, prozori su tu ispred nas, evropsko, na leto. Mediji očekivaju, naravno, svi očekivaju zlato, svi pitaju da li će biti Jokić, Bjelica, Bogdanović. Kako vi, mislim, taj medijski napad, kako vi izdržavate sve to? Pa ja pravo da vam kažem, uopšte me ne zanima to, ne da ja nemam pažnju prema tome i da nemam respekt prema ljudima koji rade u mediji. Ja pokušavam da ih edukujem koliko je to moguće, da ih edukujem po znacima navodnika, da ih uvedem ne u neku moju priču, nego da ih uvedem u realnost i da iz te realnosti oni mogu da se obrate našim navijačima ili ljudima koji nas podržavaju ili ljudi koji ne da nas ne podržavaju, nego ljude koji možda gledaju na tu ukupnu situaciju kao i u svemu, pa i u sportu i u košarci na neki drugi način. Ja sam uvek spreman za bilo kakvu komunikaciju, naravno. Nekada ona bude provokativna, ali to je deo vremena u kome živimo. Da završim odgovor, trudim se, da stvarno se trudim da pomognem pre svega mladima koji dovoljno još uvek nisu razumeli, jer kako god ipak se razlikuju sportovi. Svi smo iz sporta, svi su na neki način isti, uvek su velika očekivanja kad je u pitanju vrhunski sport, ali su različiti sportovi. U kom smislu, recimo, primjera radi, aj tako kažem,
ako se kvalifikuješ u fudbalu, primjer radi, ako se kvalifikuješ za svetsko prvenstvo, to je ogroman uspeh i čitava nacija to slavi na svoj način, i navijači i svi iz fudbala. I ja to isto slavim, podržavam i radujem se zadnjem golu Mitrovića sa glavom, i svi smo to proslavili. A u košarci se to ne računa. Znači, u košarci se računa samo da osvojiš svetsko prvenstvo. Tako da su to dva različita prilaza i u medijima. Mediji, kako god, mi smo naslednici Jugoslavije, bivše države, pokušavamo, slušamo sve moguće pesme, pijamo iz čitave bivše Jugoslavije, pijamo sva vina, čak više ova iz susednih republika nego naša. Znači, mi smo još u nekom svetu bivše države, iako smo, tako kažem, nova Srbija, novi, treba tražimo neki novi identitet i da razumemo gde se mi nalazimo. Znači, kad je košarka u pitanju, ali ja smatram i ostali sportovi, ali ja sam ovde zbog košarke, nisam zbog ostalih sportova, ali je sigurno da je, kad je košarka u pitanju, da košarka nikada nije bila na tom nivou popularnosti kao što je danas. Znači, popularnost se iz godine u godinu povećava, a potencijali naši u Srbiji se smanjuju. Smanjuju se iz različitih razloga. Prvo, nismo 22 miliona, sad smo, manje nas ima, manji je prostor, a očekivanja su uvek iznad realnih i mogućnosti. Ali znate kako, odnosno znaš kako, mi smo, naš mentalitet, pored toga što smo talentovani za bilo koju vrstu sporta, a pre svega za ove sportove, kako kažem, sa loptom. Na malom prostoru, recimo u vaterpolu smo najbolji na svetu ili među najboljima, u košarci isto, u rukometu, možda u ovom trenutku ne, ali rukomet ima ogromnu tradiciju i verovatno polako i oni dolaze tamo gde im je mesto. Odbojka, naravno, nije novi sport, ali odbojka pre 40 godina i odbojka danas, ipak po popularnosti, interesu i tako dalje. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da smo mi mnogo talentovani za te sportove na malom prostoru, kao na ovom ovde stolu, što ga vidimo. Ali smo jednostavno i individualno poznati, ne samo da smo talentovani za sportove na malom prostoru, nego smo talentovani i u malom prostoru. Evo, ti si bio centar, nema ni jedne države na svetu koja je proizvela toliko dobrih centara. Nema. Evo i dan danas, kako god okrenemo, ono što smo, se potencijali su se smanjili, ali opet centra imamo. Znači, mi visoke igrače imamo i oni su različiti od ostalih na svetu, zato što su veoma snalažljivi na malom prostoru. Znači, šta želim da kažem? Želim da kažem da kod nas, bez obzira da li imaš potencijal dovoljan, kod nas je uvek taj confidence ili to samopouzdanje bilo izraženo. Do puvanja. Znači, mi znamo i da se puvamo i nemamo uopšte ponekada, nemamo ni argumente, ali mi smo to. I verovatno iz tih razloga ponekada i postignemo te visoke sportske rezultate, iako drugi imaju daleko veći potencijal, bolje uslove, organizaciju, nisu imali rat, nisu imali sankcije, nisu imali bombardovanje. Španija, recimo, ajde sad uporedim gde sam ja proveo dosta vremena, kao i u Nemačkoj, dve zemlje gde su živeli u blagostanju. A mi za to ne možemo da se pohvalimo. Ali smo mi postavljali uvek velike ciljeve i stremili ka tome. Tako je. Zato smo verovatno i uspevali. Međutim, te ciljeve ne postavljaju nama te ciljeve mediji.
Oni misle da nama postavljaju ciljeve mediji. Ne, mi si sami postavljamo zato što verujemo u te naše mogućnosti i zbog toga možda i dostižemo te neke vrhunske rezultate. Sad kad ste spomenuli edukaciju među njima i medije, da li, ajde da se slažemo, da li ćemo se složiti, da oni zbog njih, zbog njihovih tih čitanosti ili šta već se traži, da i oni prave celu tu pompu oko toga da li će, primjera radi, Jokić sad igrati, zašto ne igra, i u neku ruku i on kad vidi sve to, verujem da se ne osjeća ni malo Pa znaš kako, ti si isto iz tog sveta, malo si već presto, ima godine, pa je drugačiji bio taj svet medija. Većina ne živi svakodnevno u tome. Šta sad ko napiše, ti takozvani Twitter novinari ili Instagram novinari, nazovi kako hoćeš, takvih danas ima masovno. Znači, ti danas nemaš nažalost struka novinara koji je završio fakultet, ili je, ne mora da završi fakultet, ali iz sporta, doživeo sport kao što si ti doživeo sport, pa ti sada, kad meni postavljaš pitanja, to su sasvim drugačija pitanja od onog koji taj sport nije doživeo. Ili završio si, imaš neko obrazovanje, stekao si obrazovanje, naučio si, kao i mi iz košarke, znači moraš da imaš neko obrazovanje da bi bio trener, znači moraš da završiš neku školu, da završiš neki fakultet, da se obrazuješ, da napreduješ i tako dalje. Toga je sve, kako se kaže, apsolutno malo. Skoro da ti takozvani Twitter novinari, kako ih ja nazivam, oni su praktično postaju dominantni. I mi koji smo zajedno sa njima, ili da kažem na drugoj strani obale, mi želimo da se njima sarađujemo, naravno. Kao i što oni od nas traže uvek nešto specijalno. Daj mi nešto specijalno za danas. Daj mi nešto specijalno za danas. I mi to razumemo. Znači, recimo, ja govorim o sebi, ja to sve razumem. I ja to ne gledam kao neki problem, ja to gledam više kao neki izazov kako se snalaziti u jednoj takvoj novoj situaciji. Jer mediji pre 30 godina i mediji danas, naravno, svesni smo toga da se to razlikuje. Ono što se ja trudim se da ne kažem sve, ali ono što kažem, to je, mora bude istina i tu nema mrdanja. Jasno. Ono što meni smeta i što mislim da oni ne poštuju tu neku, ajde kažemo, njihovu privatnost, i kada im daju priču, da oni u više navrata vole i da izvrnu to da bili dobili veću pažnju svega toga, i zato moje mišljenje da zbog toga u medijima nema sad ni Teodosića, ni Jokića. Pa ne, ne, i oni ne žele, znaš, ne žele da se, evo ja isto... Znaš kako, kod nas ovde imaš koliko hoćeš medija, ima više medija nego što Srbija ima igrača u košarci, mislim. Ne izbegavam, ja volim da moje očekuje se od mene i kao trenera na tom nivou, i kao sad tog selektora, kako me mi zovete, ili izbornika, kako zovu ovi naši susedi, imaš naravno i neku i obavezu, bez obzira koja je tamo na drugoj strani. Ali, kažem, trudim se da budem prema svakome onako kako se zove, da svakom izađem u susret, ali moram, imam pravo i da vršim selekciju. Jasno. Kreću nam prozori sada. Kako vi vidite na te prozore
pošto onako mislimo, bar većina misli da je, da je to... U... Pa isto kao i na mediji. Isto gledam kao i na mediji u nekom drugom smislu. Znači, ja ih izmislio nisam, ja ih možda ću svojim uticajem da utičem da, da možda bude neki drugi način, ali to je sada i sa tim mora da se živi i iz toga moraju da se pronalaze rešenja, što kažem. Nema problema, samo rešenja, ili to prihvatam kao neki izazov u smislu kako i na koji način sve to što sada imamo, takav sistem takmičenja je takav sistem takmičenja i šta mi možemo iz toga da izvučemo pozitivno. Naravno, pošto se bavimo vrhunskim sportom, niko te ne pita za ništa danas, samo te pita jesi li pobedio ili izgubio. Znači, mi radimo na tome da se pobedi, odnosno da se kvalifikujemo za svetsko prvenstvo. To će biti jedan od mojih najtežih izazova i najtežih poslova koji sam do sada radio. To vama u Srbiji, recimo i tebi, vidim i drugima kojima pričamo, kažem, dobro, to znamo, to, svi to pričaju i tako dalje, ali ja sad ne znam šta ti lično, šta je u tvojoj glavi, šta ti misliš, ali ajde ti kažem, to je za mene, ako mi veruješ, to je za mene do sada najveći izazov u karijeri. Jer ja mislim da ako se kvalifikujemo za svetsko prvenstvo, da će, ne mogu sad to da uporedim sa osvajanjem zlatne medalje u Indianapolisu, recimo, i nekim drugim rezultatima, ali to je približno isto. Zašto? Zato što mi imamo najtežu grupu sada i idemo sa najtežom grupom od avgusta meseca. Znači, da pojasnimo za oni koji dovoljno ne prate, a to je, imamo dve runde kvalifikacije za svetsko prvenstvo koje se održava 23. godine. Čak ni neki igrači, uopšte oni ne razumeju, jer su oni u fokusu. Oni su u fokusu klubova. Znači, oni su tamo. Pobeda, poraz, trener, povreda, putovanje, gde sam ja, zašto ja ne, i tako dalje. Sve si to, tako je, oni sve su si to prošlo. Opterećeni svojim hoće problemima. Hoće ti sad te misli neko na Pešića i tako dalje, i sam, ja ga zovem, on kaže opet on zove i tako dalje. Razumiješ, to tako izgleda. E sad šta? Znači, završava se prva runda u kojoj su Belgija, Letonija, koji su to... Jel oni igraju uopšte košarku? To mi pitamo. To mi sada pitamo da li oni uopšte... Belgijska liga je... ne znam, da ne preterujemo. Ne može da se upoređuje po kvalitetu sa našom ligom. Ne može. Uopšte. Tako je, ali je uređena, pazi, lepa liga. Da. Pazi, po kvalitetu ne može da je upoređuješ. Drugo, to su sve igrači koji ne igraju u NBA-u i to su sve igrači koji ne igraju u Barceloni, CSKA, ne znam, Madrid i tako dalje. To su igrači koji igraju u Francusku, Špansku ligu. Su izvanredni igrači. Pazi, to su izvanredni igrači. Znači, nisu Jokić, naravno. Jedan je Jokić, jedan je i tako dalje. Jedan je Gasol. Jedan je Bodiroga i tako. Znači, ali... to su sve dobri igrači. Letonija je u ovom trenutku bolja nego Litvanija. Znači, mi imamo ogroman respekt prema Litvaniji, a Letoniju tamo, koja je Letonija? Latvija ili Latvija. Latvija. Znači, to su sve ekipe, Mile, koje imaju jednu veliku motivaciju. Oni nisu bili prvaci sveta, oni nisu bili, nismo ni mi. Jer mi nismo sa Srbijom još bili prvaci sveta. Tako, a to što da, mi uzimamo i, to, tako je, da. I krademo i tako dalje i hvalimo se i puvamo se, nismo. Mi možda ćemo biti. Ali oni su navikli da igraju te kvalifikacije i to oni rade sa ogromnim, kako se to kaže, ogromnim entuzijazmom. To je njihov život. Njihov život su kvalifikacije. A naš, mi kvalifikacije kao da ne igramo. Znači, niko ne računa. Da, čak nama, ni igrači. Nama kvalifikacije dođu ispod časti. Ja pitam neke igrače.
dobro, hoće ti igrati svetsko prvenstvo? Kaže, pa naravno, ako me pozoveš. Pa čekaj. A ćeš igraš kvalifikaciju? Pa čekaj, ćemo li se kako ćemo se kvalifikovati? Na koji način? Mi moramo da se kvalifikujemo za svetsko prvenstvo. I sada, da skratim, mi igramo tu drugu rundu, idemo na grupu Turska, Grčka, Velika Britanija. Turska je dovela novog trenera. Grčka je dovela novog trenera. Oni će da igraju oni već sada igraju i u novembru i u januaru, odnosno februaru, oni su igrali nisu igrali sa NBA igračima, kao ni mi naravno, ali su igrali sa igračima iz Evropske lige. Mi nismo igrali ni jedan igrač Evropske lige koji ima Bayern, koji ima Zvezda, koji ima, još da ne zaboravim, ni jedan FS Pilsen, Fenerbahče, gde su naši igrači, nijedan igrao za nas. Raspitam, ja tu klubovi... Ne možda me prekidaš. A, izvini. Ne možda me prekidaš kad sam se zalufao. Okay. Znači, svi su Grci, oni su igrali. I Slukas je igrao. I ovaj igrao. Tamo je igrao i onaj, kako se zove, Larkin, za tursku reprezentaciju, koji ima pasoš. Ja kad sam rekao ovde, pa naravno, računate li vi, kaže, na strane igrača? Pa naravno. A što ne bi računao? Znam, ali to je panika i tako dalje. Gde Pešić rekao i tako dalje? Pa čekaj, u čemu je problem? Pa u svim sportovima u Srbiji, koliko vidim, imamo i strance. Osvajaju medalje. Evo ova Andersonova, ona je kod Marine glavni igrač. Marina se kune, lično. Jedan fantastičan igrač. I osvajaju zlatne medalje, verovatno i zahvaljujući toj Andersonovoj. I primili smo je. A ja kažem, pa imat ćemo, vidjet ćemo, svi su na listi. Jao, nemoj mi Amerikance u reprezentaciji. Čuj, nemoj mi Amerikance u reprezentaciji. Pa dajte mi vi igrače druge, dajte mi naše. Ja nisam protiv naših. Ja sam za naše. Ali dajte mi naše igrače, pomognite mi da igraju. Dajte, dovedite ih na stolu. Evo, dovedite ih ovde. Da završim, znači, mi drugu rundu kvalifikacije za svetsko prvenstvo počinjemo u zadnjoj nedelji avgusta. To je praktično pred početak evropskog prvenstva koje počinje 1. septembra, 25. i 29. S kim igramo? Možda sa Turcija, možda sa Velikom Britanijom, možda sa ovim, kako se zove, sa Grcima, ne znam. Zavisi će od ove dve utakmice koje mi sada imamo sa Latvijom, odnosno Letonijom i sa Belgijom. I onda će doći do tog ukrštanja. Krštanje, da. To je onda šest timova, znači odavde Srbija, Letonija, Belgija, Turska, Grčka, Velika Britanija i samo tri idu dalje. Znači, samo tri. Pobednik u krštanje ide. I u novembru je drugi prozor, druge runde, i treći prozor je u februaru i nakon toga se zna. E sada, da završim, pošto ti postavljaš kratka pitanja, a ja ne mogu kratko da ti odgovorim. Ja imam vremena samo da odgovorim. Ja imam još jedno 15-ak minuta. Ali, ja sad kažem, sad smo imali sastanak sa klubovima, pre neki dan, u Savezu, sa Zvezdom, Partizanom, predsednik, direktor, kako se zove, predsednik, direktor, generalni menadžer svih ovih pet klubova koji nas predstavljaju u inostranstvu, odnosno ovu tu takozvanu ABA ligu. Ja sam rekao, ovo je reprezentacija, nije ovo moja reprezentacija, ili nije reprezentacija Aleksandra Vučića. Ovo je reprezentacija vaša, odnosno naša. I sad kad se završila liga, sve zastave koje postoje, i crno-bele, i zeleno-bele, i ove naranđasto-bele, što nosi, ne naranđasto, nego ova tvoja majica, koja boja? Pa neka, da, kao mega bela, i kao crveno-bela, i šta ja znam, sve te zastave se ujedinjuju u jednu zastavu. A to je srpska zastava. Tako bi trebalo da bude. Ne, tako mora da bude. Jer ako toga ne bude,
Dobro si me sad napalio sa ovim pitanjima. Jel pazi, ako toga ne bude, ako toga ne bude, mi se sad smejemo i kažemo Hrvatska. Kao ne mogu do svoje medalju, ne mogu već, ne zna se, 20 godine. Ne mogu do svoje medalju od Grčke, od Atine, sećaš se? Tako je. Sve će to biti ovde. Sve će to biti ovde. Prema tome, ti što mene pitaš za zlatnu medalju, ja sam je već osvojio. Ajde, vi sad osvojite. Evo, ja sam tu došao da vam pomognem. Došao sam tu da vam pomognem da osvojite ponovo. Ali ja sam već osvojio, mene ne treba zlatna medalja. A dobro, prema vi tome, znate put, tako da nas... Tako je, vi znate put i treba da nas vodite ka zlatne medalje. Ja preuzivam apsolutnu odgovornost. Apsolutnu odgovornost. Ali ti si bio igrač. Jedan ne može da napravi tim, ali jedan može da razjebe kompletan tim. To je tačno isto. To je tačno. Prema tome, ja zato kažem, ako je reprezentacija važna, a jeste, jer samo zamisli sad ovo. Evo, samo zamisli ovo. Samo zamisli ovo. Da ne budemo pesimisti, nego da budemo, držimo neki optimizam. Šta imaš ako si pesimista? Nemaš ništa. Ako si optimista, slušaj, možda ćeš nešto i dobiti. Znači, ja sam optimista. Ali ja sam trener. Ja sam trener. Ja moram da gledam situaciju realno. Da to bude neka baza, pa onda ćemo taj optimizam da razvijamo. I znanje da širimo, i da pomažemo, i tako dalje. Ali, ajmo sada malo da mi vidimo koja je naša realnost. Šta može da se desi? Šta može da se desi? Iduće godine je svetsko prvenstvo. I, recimo, ne kvalifikujemo se. Nismo na svetskom prvenstvu. Iduće godine 100 godina košarke u Srbiji. 100 godina. Pazi, 100 godina jednog sporta koji možda se ponosi i sa svim, i sa trenerima, i sa igračima, i sa Zvezdom, i sa Partizanom, i sa Slogom iz Kraljeva, i sa Borcem iz Čačka, i sa svim tim klubovima koji su stvarali ovu našu košarku i tako dalje. 100 godina organizuje se akademija, daju se priznanja, govori se koliko smo puta, 5 puta bili prvaci sveta, a nismo na svetsko prvenstvo. A to može da se desi. Može, da, realno. A? Realno može da se desi. Tako je. Prema tome, ja to govorim i vidim i da me ti slušaš, ali da li me čuješ, to ne znam. Nisam siguran. Mene ovo sad zanima, da li ćete vi uspeti da nagovorite klubove i igrače koji igraju Euroligu? Pa neću da ih nagovaram. Ja pričam, ja im kažem šta je, kakva je situacija. Preuzmete odgovornost. Nosite odgovornost. Vi nosite odgovornost svojih klubova. Morate se boriti za svaku kintu. Morate obezbediti uslove. Želite da zadovoljite vaše sponzore. Morate da pobeđujete. Jasno je. Sve to znamo. Ali onda dođe i na red i neka reprezentacija, naša reprezentacija. I onda se i od vas očekuje da preuzmete odgovornost. Dajte malo. Razumite da morate, da vaši igrači, vi ih vaspitavate, vi ih učite, vi ih razvijate, ne ja. Ja se trudim kad dođu kod mene, da kad se vrate u klub, da su bolji. I kao igrači, i kao persone. I to je što ja njima mogu da ponudim. Ja nemam šta njima da ponudim. Ja kao trener njima nemam šta da ponudim. Jedino mogu da im ponudim, garantujem da ti igrači kad se vrate, bit će bolji. Koliko će biti bolji? Ne znam. Bit će bolji. Savez može da obezbedi tim igračima osiguranje, može da obezbedi dobre pripreme, može da obezbedi kvalitetno putovanje. I, što nije nevažno,
reprezentativci koji osvoje medalje dobijaju nacionalno priznanje. A to je više od 1000 eura. Danas ti koji su dobili to već priznanje, da ih ne spominjemo, žive od toga. Jer nisu zarađivali ona vremena da bi sada mogli da krckaju neku ušteđevinu i tako dalje, nego žive od nacionalnog priznanja, da ne kažem penzije, koje je država, jedina država, ja kad to Nemcima kažem, kao da li je to moguće da vi imate to? Ne, da još mi ti kažem, koji je ne zna se koliko puta i bogatiji od nas i po mogućnosti da vrednuje visoke sportske rezultate koji Nemci postižu. Znači, država je voli sport. I po, ne, ova, ne, ne govorim sada ovu trenutnu vlast, nego to je bilo i pre toga. I prema tome, momci, dobiti nacionalno priznanje i dobiti neku penziju za neku budućnost nije sve u lovi, nego je priznanje koje dobiješ od države gde si rođen. Ja moram da kažem, ja sam isto dobio to, ja sam ponosan s tim. Ne, ja mogu da živim bez tih 1200. I ja to i neke druge moje primanja pokušavam da, kao kažem, da me loše ne razumeš, želim da onima koji nisu u mogućnosti, kao što ja jesam, da pomognem na bilo koji način. Ali to je za mene ogromno priznanje. Znači, ja sam od ove države, gde sam ja rođen, dobio priznanje, nacionalno priznanje. Oni su mene priznali, pazi, oni su mene priznali, znači, ovi navijači, ova država, ova vlast, ova ili pre 20 godina, bilo koja, naša država je mene priznala da postoji. Pa jebi ga, ja sam počastvovan time. Ja to govorim ovim momcima. Slušaju oni, ali da li čuju? E, to je što ja mogu. Ali to je malo. U klubovima mora da se gradi taj odnos. Naravno, promenili su se prioriteti. Ja kad sam počinio da igram košarku i ti si znao za NBA, ja nisam. Meni je bilo samo da odem da igram za Zvezdu ili Partizan. Nema veze. Da bi igrao za reprezentaciju. NBA, pošto nije postojao u glavi. E, ti si sad došla, tvoja generacija, ali ste vi opet je cilj bio, uspeo sam ako igram za reprezentaciju. Danas su se prioriteti malo se menjaju. NBA je tu i tako dalje. Drugačiji je život i to mi svet znamo, ali jebi ga. Dobro, sad se malo priznati, lakše ide. Daj malo u klubovima, dižite, ja taj kult, kakav je kult reprezentacije? Pa ne stvaram ja kult reprezentacije. Ja ga ne stvaram. Stvaraju ga ljudi u klubu. Navijači ga stvaraju. Znači, Piks je pobedio sa Mitrovićem gol, idemo na svetsko prvenstvo. Ne znam koliko meseci nakon toga, oficijalna utakmica Norveška, 5000 gledalaca, 5400 gledalaca, zvanično. Izvini. Znači, mi moramo da se zamislimo. Da, poražavajući. Moramo da imamo, ne, pa naravno je poražavajući, ali mi moramo da imamo neki drugi pristup da tu decu vaspitavamo i u školi, da, naravno da završavaju, da se obrazuju, da se vaspitavaju i tako dalje, da zavole sport. Mi pričamo o sportu. Ne pričamo sada o nekom drugoj. Znači, mi smo zbog sporta, ali zbog košarke. Tako je. Da se obrazuju, da dolaze, da navijaju za svoju zemlju, za svoju reprezentaciju. To je sramota. To nije sramota te dece koji nisu došli. To je naša sramota. Mi moramo da ih organizujemo. Da oni dođu. Evo, gledao si ovaj, kako se zove, to kad smo igrali sa Norveškom, pa onda prebaciš kanal Francuska, pun stadion, svi sa zastavicama,
prebaciš Nemačka igra ne znam s kim, hop i tamo pun stadion u Mönchengladbachu protiv, ne znam, protiv Engleske i šta ja znam. Ovde nema nikoga. I kako se osjećaju ti igrači? Nažalost, ali je tako da. Ono što me sad zanima, kako ti motivišeš igrače i kako ih ubeđuješ? Imamo sad kroz sticam okolnosti, čitu sam i knjigu tvoju, pa sam pročitao tamo motivacija za Stojakovića, pismo si mu ostavio, napisao da je poželjan, sve to. Sad je vreme se promenilo. Kako sad motivišeš? Pa slušaj, evo ovako, kako sad s tobom pričam. Ja tebe gledam kao igrača. Sad si ti napredovo, otišao si jedan stepen prema gore. Sad sam bolji igrač. Sad si, imaš i drugu vrstu zanimanja, da tako kažem, biznisa. Ali razumeš ovo što ti kažem. Znači, za tebe to ništa nije novo što sam rekao. Motivacija, znaš, motivacija, šta je motivacija? Motivacija, ako imaš cilj, odmah si motivisan. Znači, stići do tog cilja. Kako stići do cilja? Ako imaš cilj, onda te to motiviše da razvijaš svoju upornost. Upornost kako stići do cilja. To je nešto samo što ti možda utičeš. Na upornost ne može trener da utiče. Ali može da postavi ciljeve. Ja pokušavam, evo, sad pričam tebi, a javljam se njima. Valjda će neko od njih da to pročita ovo što ja sada pišem ovde i tako dalje. I drugo, da ne zaboravim, što se tiče ovih navijača, samo da skrenem s ovog pitanja, to je i vaša obaveza. Vaša je obaveza. Evo sad ti, kažeš, ti sad vam rekao, pa jeste, u pravu si kouč, to je baš sramota da je 5000. I šta mi imamo toga? Zašto je 5000? Koji su putevi da ima više od 5000, da ima 50000? To mediji mora da pišu. Ne može da dođe na utakmici naš, kako se zove, reprezentativac koji igra u drugoj zemlji, recimo, koji igra sada za neki drugi klub, dođe u Pionir i pljuju ga navijači. Bez obzira ko je. On je reprezentativac Srbije. Ti trebaš da navijaš za svoj klub, za Crvenu zvezdu, Partizan, za Megu, za FNP, ne znam, za Bora Čačak. Ali on je reprezentativac tvoje zemlje. I ti ga pljuješ u lice, direktno. Pazi, stani, nemoj da me prekidaš. Direktno ga pljuje u lice. Svi vide. Ja na televiziji gledam. Znači, ako sam ja sad na televiziji bio, ja to vidim. Novinari, i sad čekam. Čekam da vidim komentare. Nijedan. Znači, nema uopšte komentara. To je tema. To je tema za tebe ili za tvoje kolege. Zašto je taj reprezentativac na utakmici Evropske lige, zašto ga navijači protivničkog tima pljuju u lice? Zašto? Napravite okrugli sto. Napravite okrugli sto. Pozovi nas petorica ovde da mi to prokomentarišemo. Zašto i koji su putevi da se to ne dešava? Da se razvija kult reprezentacije. Ja mislim da to mora još iz osnovne škole da krene, da bi se ta... Pa, verovatno. Pošto ova generacija sigurno neće promeniti, ali neke buduće, ako se kroz školu neki vid edukacije te dece, da bi to u budućnosti moglo da bude bolje, ali ova trenutna situacija teško da može da se promeni. Sve može. Ili ne znam, razmišljao sam čak i o tome da je bolja finansijska situacija u zemlji, da svi imaju bolje plate, da li bi se tako isto ponašali? Pa dobro, sigurno. Sigurno da je ta standard života, mi to moramo, pazi, kad izgubiš utakmicu, na preskonferenciji, posle završetka utakmice, onaj što je pobednik, njega previše i ne pitaju, niti on previše priča, jer sama pobeda je rekla za sve. Ali onaj ko je izgubio, on ima potrebu da objašnjava poraze. On ima potrebu, ono unutarnju potrebu. I ja isto. Svi mi.
I onda ga, naravno, imaju potrebu ovi da ga pitaju. Zašto ste izgubili, mogli ste ovo, mogli ste ono, a nikada ne pitaju, dobro ti treneru, imam pitanje, evo slušaj pres konferencije pa ćeš da vidiš. Imam pitanje za tebe ili za vas, možete nam otkriti kako ste pobedili ovu utakmicu? Nikada to pitanje nije postavljeno, ali je stalno pitanje zašto ste izgubili. Šta hoću da ti kažem? Hoću da ti kažem da kad imaš jednu takvu situaciju koju je ova zemlja i ovaj narod doživao u zadnjih 90-ih, rat, izbeglice, bombardovanje, ekonomska krize, politička kriza, kako god to kreni i tako dalje, naravno da ostaju posledice u društvu, naravno na mlade, na roditelje, na nastavnike koji nastavnike fizičkog vaspitanja, nekog, pošto smo u sportu, ja danas znam ko je bio moj nastavnik fizičkog vaspitanja. Za svu sreću imao sam dobre, a nisam ni znao da su dobri, sad vidim da su dobri, ali sam ih poštovao, slušao sam ih i tako dalje. Šta hoću da ti kažem? Hoću da ti kažem da nije ni sada lako, malo je bolje, malo smo se bolje uredili, malo imamo, makar tako vidim sa mojim drugarima u restoranu, van restorana, malo se situacija poboljšala u nekom standardu, sigurno. Naravno, nije to kao što je u Nemačkoj ili kao što je u Španiji, da tako kažem. Sigurno to, taj standard života utiče na ovo što ti sada... Ja mislim da ima veliki uticaj. Pa da, ali to je činjenica. Mi to znamo i šta sad? Da se bacimo pod voz. Pa ne, moramo da nešto uradimo i to je situacija. Primer sad, naveo si Nemačka i to. Moje neko viđenje, lepo žive, verovatno bolje plate, mnogo bolje nego ovde i naravno da će onda ovde podržati svoj... Nema frustraciju, nije nervoza, ne, verovatno pa... Ima, slažim se, sigurno ima. Šta ću sada jedan na stadion na Marakanu da tamo gledam ove koji zarađuju lovu, sešću kući, popiću pivo, gledam na televiziji i tako dalje. Ima i takvih razmišljenja i tako dalje. Kako da ja ovu nedelju preživim i tako dalje, sigurno su to uticaji koji su opravdani, da tako kažem po znacima navoda, opravdani. Sigurno, ja to razumem. Nisam ni ja rođen u kraljevskoj porodici, tako da mogu da, sve sam ja to na neki način doživeo, prošao i imam ogromno razumevanje i koliko god, ajde da se pomažemo jedan drugima i tako da. Ali pomažu se, ljudi se pomažu. Ali ipak bi morali, ako imamo jednu takvu situaciju, onda moramo, kao kažem, izgubio sam utakmicu pa su mi svi krivi, tražim razloge i tako dalje. Znači, tačno, ajmo, razlozi su ovakvi, ali ajmo, možemo li sad u okviru svega toga da napravimo neki plan, da napravimo neki sistem da nam svima bude bolje? Mislim da može. Može, sigurno, samo je stvar dogovora. Tako je. Oni treba da sednu da se dogovore i onda može se... Ne oni, nego mi. Pa dobro, da, ali okej. Pa i mi smo pripadom onima, je li tako? Dobro, ali nas mnogo ne pitaju, tako da oni se pitaju i oni bi trebali to da urede to malo bolje. Ovo što me zanima, u knjizi sam pročitao da ste bili u Partizanu kažnjeni zbog vašeg, ajde kažemo, ne... O, nisam slušao trenera. Ajde, evo, može i tako. Pa da. Kako ste vi u tom momentu gledali na to? Kako sam gledao? Da. Mislio sam da sam u pravu, naravno. U tom trenutku, kao i svi igrači, oni dožive, igraš košarku, bavio si se sportom, doživljavaš, smatraš da je to... Učinjena je nepravda i ja sam to smatrao da je nepravda i dan danas mislim da je nepravda, ali nisam smeo da se ponašam kako sam se ponašao. To je bilo, ja to sada znam, ali sam odmah i nakon toga što se desilo,
ne nekoliko dana posle toga, nego odmah sam znao i bilo mi je krivo što sam tako reagovao, ne samo prema treneru, nego i prema igračima, ali to je jedno iskustvo, to je mladost, ja sam imao 18-19 godina, šta sad, emotivna reakcija, to se dan danas dešava. A kao trener jeste donosili takve odluke? U kom smislu? Pa da kaznite igrača, da ga ostranite iz ekipe na duži vremenski period. Pa slušaj da ti kažem, S obzirom da ste prošli kroz to, sigurno, da znaš kako to izgleda na svoj koži. Naravno, sigurno. Postoje određena pravila koja bi trebalo da se respektiraju, poštuju i tako dalje. Možete i sada autobus u 15 sati ispred Crown Plaze, a ti, Mile, dođeš u 3.15. Mislim, kako kažem, disciplina nije baš popularna reč. Niko ne voli neku disciplinu, ali na kraju, kad se sve sabere, oduzme, od te discipline ili pravila koje moraju da se poštuju, svi profitiraju. Prema tome, taj koji ne poštuje pravila, neko dobije tri šanse, neko dobije dve šanse, pa se izvrši korekcija, pa se izvrši komunikacija i tako dalje i tako dalje. To je posao trenera, to je posao trenerskog stafa, to je posao kluba, pošto govorimo o klubu i tako dalje, sigurno, ali ja sam uvek za to da se pomogne igračima, da mi nismo svi isti, neko reagira ovako, neko reagira, različiti smo i obrazovanja i vaspitanja, dolazimo iz različitih zemalja, drugačiji jezik, nekada, pošto sam, znaš, dugo vremena u inostranstvu, pa na španskom, nemačkom ili engleskom, bilo kom jeziku, nekada kažeš nešto što jedna reč može da promeni smisao onoga što si rekao. Tako da dođe do konfliktnih situacija. Pravo ti kažem, ako mene pitaš, pa ja sam verovatno uvek bio takav. Znaš, možda sad kako su iskustvo, ja sam spremno igraču da se izvinim ako sam pogrešio u proceni i tako. Jednostavno, možda ranije to nisam radio, kao mislio sam da sam neki trener, pa ne trebam da se ja izvinjavam, nego da se meni drugi izvinjava, ali sa godinama vidiš da je trener tu zbog igrača, jasno. Trener mora da shvati da on ne sme da bude iznad igrača. Nikad. To što sada mediji te dižu pa kaže pobedilo se zato što je taj i taj trener, Mourinho, Pep Guardiola, ne znam ko u fudbalu, Obradović u košarci, pa on sada, taj trener, da bilo koji, pomisli stvarno da je on genije. Razumeš? I onda se stavi iznad. I on sebe stavi iznad tog, kako se zove, iznad tima, pošto svi pričaju da je on pobedio, on šta će i ono eko doba pomisli da je on genije. Znači, kad pomisliš da si genije, onda si definitivno budala. Genije ne postoji. I pogotovo u sportu ne postoji. Tako da, mnogo je važno da treneri se ne dižu, se stavljaju iznad kluba, iznad ekipe, ali igrači moraju da znaju da je najvažnija osoba u tom momentu, te godine, tog dana, da je trener najvažnija osoba. Da mora da ga sluša, da ga prati. I ako se tu napravi taj balans, što ja kažem vrlo često, ako se tu napravi taj balans, ravnoteža ta, gde trener ne stavlja sebe iznad svih, a igrači znaju da je trener važan i najvažniji u tom trenutku, u toj sezoni, za njihovo vaspitanje, za njihov učinak na treningu, na utakmici, ako se tu napravi jedan balans, tu su 100% rezultati možda očekuješ. Ja. I ja se uvek trudim da
sa uspehom, sa neuspehom, da... Ovo moram da ti pitam, ja prošle 20 godina od toga i sad pričamo o tim greškama trenera i igrača, da, je li ti bilo teško Radmanovića kad si ostranio iz ekipe, si osjećao pa jeste, onako... sigurno mi je, ja ne volim kad mi neko tu kaže, ali šta sad, to se tako spominje, kao pobedili smo, postali smo svetski prvaci zato što Radmanović je trener njegov stranio. Ne, ja se s tim ne ponosim. Ja se s tim nikada nisam ponosio i meni je žao. Zbog toga uvek bilo i krivo mi, ali to je takva jedna odluka koja je donešena i tako dalje. A drugo, Radmanović je bio jedan od najtalentovanijih igrača na svetu. Ali on još nije bio igrač koji kako se kaže, nije on bio još na tom nivou kao ovi, da tako kažem, Divac, Peđa, Dejan Bodiroga, Tomašević, Gurović, nisu, znači, oni su još bili momci koji su, tek treba da dođu do toga i tako dalje. Tako da je njihova obaveza je daleko, ne kažem da su oni trebali da vode, da nose vodu i tako dalje, ili kofere ovim važnim igračima, ali ponašanje mora da bude, zna se ko je, znaš kako, u svemu se zna ko je glavni, a ko je manje glavni. Jasno. Tako da... Nekam sad, kako si rekao, ispade da je on, ajde kažemo, nadrljao zbog toga što je bio najmlađi u... Pa nije on je bio najmlađi, on je bio, i Rakočević je bio tu, i Vujenić je bio tu, i Jarić, i Čabarkapa, nisu ni oni što ono kažu cvećka za mirisanje, ali oni su odlični, i momci, i Radmanović je odličan dečko, i nema šta, ali to se tako, meni se to nije dopalo i ja sam doneo takvu odluku. Tako da, mi bi pobedili da je on bio u ekipi, odmah da se razumemo tu. Ne, ali ono što me zanima, šta bi se desilo, da li si razmišljao, šta bi se desilo da nismo osvojili tad, a taj incident se dogodio? Je li ti prolazilo to kroz glavu? Ma kakvi, pa ja uopšte ne razmišljam o tome. To kad se završi je gotovo. Kakvi, pa trener nikad ne razmišlja šta će, ja makar ne razmišljam šta će biti posle pobjede ili poraza. Ja uopšte ne razmišljam o tome. Nikada. Ja se bavim, kako se zove, ja se bavim na koji način ja mogu toj ekipi da pomognem. Znači, pre utakmice, da što bolje pripremim igrače, da što pripremim, da pronađem puteve do pobede, kad počne utakmica, da pomognem da se taj game plan sprovede na delu, da ih pomognem da budu bolji i tako dalje. To je posao trenera. Prema tome, kak i ja o tome ne razmišljam. Ja razmišljam i znam da do pobede se dolazi, do pobede košarke je timski sport. Znači, možete vi da pričate šta god hoćete. To je timski sport, pa čak i u NBA-u, gde je individualizam da je individualizam izraženiji nego kod nas. Ali Golden State, to je ekipa. Evo, dovedi Bjelicu da ti on priča. To je ekipa. E sad, zbog toga je košarka, kako se kaže, sport koji se razlikuje možda od ostalih sportova, gde je istovremeno i timski sport, ali gde je odluke u close game-u na kraju donosi najbolji igrači i trener. I onda dolazi do tog, da tako kažem, uslovno rečeno, individualizma. Tako da, ja to govorim, Michael Jordan, najbolji igrač do sada koji se pojavio na svetu. Tako svi kažu. A što bi se ja protivio? Ali, bez svih ostalih koji su njega podržavali, Pippen, kakav je to bio igrač? Ozbiljan igrač. Ozbiljan igrač, sve znaš. A kakav je Kukoč bio?
Ospi. Tako je, ne bi mogao sam, pa to, mora, jasno, kolektiv je, da. Oni su pravili Jordana. Tako je, on je samo bio taj koji malo više izraženi u, pa ne, u tom. Ne, oni su ga pravili. Oni su ga pravili. Trener mu je dao loptu u ruke. Mogu i da mu ne da. Ali trener verovao u njega. Koliko smo mi igrače uništili? Mi našom, našom lošom procenom. I mojom lošom procenom. Ne uništili, nego nismo ga, nismo ga razvili, tako je, nismo. Nismo mu razvili taj talenat koji on posjedovao. Je li ima nekog da pamtiš da, da ga nisi iskoristio? Je, malo je njih. Malo. Svi su bili. Malo je. Kad, da, kad je ta granica kad, kad više ne možeš igrača da, da, da trpiš, kad, kad vidiš da, da, da prosto da ne, ne, ne sluša, da nije u tvom sistemu? Pa, slušaj, šta znači to? Ovaj, ja sam, mora da postoji neka granica. Ne, dok... ja sam malo pre rekao. Igrači su, ja to kažem, nemam, igrači su, kako god okreneš, najbolji, najbolji, najbolji deo tog, tog košarkaškog sveta. Sve koji su, koji su oko tih igrača i svi oko nas, oni su pod znakom pitanja. A igrači su najbolji deo. Najčisti. Ba, rekao bih. Još su, znači, oni su sportisti. Znači, oni žele da pobede. Čim si počeo da se baviš, ja bih rekao, kad dođeš na nekom tom nivou, znaš, NBA, Barcelona, Madrid, reprezentacija i tako dalje, znači, ti kad dođeš tu, to znači da si ti kompetitor pravi. Znači, oni su, oni su ovaj, prošli dosta tih drilova, mentalnih, psiholoških, motivacija, ovaj, kritika, pohvala, sve su oni to prošli. Ali, ovaj, kao kažem, dese se ovakve situacije, dese se da se izreaguje emotivno, pa čekaj, i trener je isto. Znači, govori se, govori se, ti me sad pitaš kako ti motivišeš igrača. Evo, to me pitaš. A ja, ja sad tebi kažem, pitam tebe, čekaj, ali ko motiviše trenera? Ko motiviše trenera? Pa to je igrači? To se pošto ti kažem, to bi kaže, da bude. Kakav sam trener, dođeš kući, sveta sve u kući, kaže žena, šta ti jesi normalan, pevaš je, sviraš tamo. Kažem ja, znaš kakav sam trening imao? Pa to je bilo fantastično. To je, to je za trenera motivacija. Da, da igrač izreaguje na to što mu ti pružiš, što si planirao, ili obrnuto, neće. Ma skloni mi se, izađi iz grupe, sedi. Kao umoran sam. Pa dobro. Umoran si. Podmori se. Nemoj da mi kvariš grupu. Ne, ali ja bih da treniram i tako. Ne, ne, nemoj da treniraš. Sedi tamo, gledaj, ili idi kući. Resetuj se. Odmori se. Jer igrač dolazi isto na trening sa nekim problemima. Da li su to porodični, da li je to privatno, ne znam, nije ni bitno. Znači, sve je to jedan, sve je to, Mile, prošlo si sve to, sve je to jedan proces. Znači, ja ne mogu da tu govorim, ti možda govoriš više kao igrač. Ali, kao kažem, naravno donose se i pogrešne odluke. Nobody's perfect, sigurno. Možda si napravio lošu procenu, neko je osetljiviji, neko nije i tako dalje. Možda si nešto rekao, a nisi mislio da tako kažeš. Da, da. Pa to igrač prihvati, ali jebi ga, šta da radimo? Važno je, važno je da, ono što kažem, nikome zlo ne mislim. Tvoj najteži moment u trenerskoj karijeri? Nisam ga doživao. Svaka čast. To je za pohvalu. Imali smo prošle emisije ovde, gost je bio tvoj kolega Vlada Đurović i pričali smo o finalu Šibenka Bosna i on je rekao da u neku ruku ovaj, tu mu je promenjen i tok karijere. Kao, evo vidite kako je Pešić napravio karijeru posle te titule dok sam ja kao malo. Ovaj, kako gledate na to? Pa, Đura je
Đura je motivac, on ponekada kaže nešto što ne misli, pa onda se ispravlja, ali kako gleda na Đuru? Ne, na tu situaciju, to finale i to sve. Pa to je jasno što nama je oduzeta titula koju smo osvojili. Sad, to je jasno. Mi smo pobedili, oduzeta nam je na licu mesta. Onda su nama rekli da igramo u Novom Sadu, u Majstoricu, mi nismo isto hteli da igramo, šta mi ima da igramo kad smo mi pobedili. Tako da niko nije ni teo da igra. Ali za razliku od nekih drugih klubova, mi smo bili klub. Znači, mi smo poštovali Košarkaški savez Jugoslavije koji je doneo tu odluku. Tako da je to velika razlika bila. Ne sećam se utakmice, ne znam, ali ono, čitao sam, malo sam neke te detalje pogledao i iz njegove priče rekao bi da bi mu karijera bila bolja da je pobedio tu, da je bio prvak sa Šibenkom. On misli da je bio prvak, nema tu razlike. Pa kaže da čak nisu ni medalje vratili, Pehar, da, sve dalje. Da, sve su zadržali. Prema tome. Ovo što me privodimo kraju, da ne brineš. Savete za mlade igrače i trenere. Pa, slušaj, za trenere imao sam Hajka Šafarcik, igrač. Sećam se. Bio reprezentativac, point guard, playmaker. Igro je za reprezentaciju i igro je kod mene u Bayern Minhenu. Na kraju karijere. Jedan ovako dosta interesantan dečko, on je sada na tom primjeru hoću da ti kažem. I ja sam slavio rođendan, ne znam koji, verovatno neki 68, 69 i tako bilo, u Minhenu, pre nekoliko godina. Pozovem ja njega na rođendan i tako mi sad se tu malo družimo. I kaže on meni, coach, šta ti misliš da ja počnem da se bavim trenerskim poslom? Kažem, ja gledam i kažem, Hajko, je li imaš neki drugi cilj ili pravac u životu? Nisam ga podržao. Zašto ga nisam podržao? Zato što teško je danas biti trener. Danas biti trener je mnogo teško. Mi smo imali sreću, ja sam imao sreću, i ova moja generacija. Mi smo postali trener zato što su nas podržavali. Danas je to teško. Danas se traži rezultat. Po svaku cenu. Odmah i sad. Odmah. Tako da, nemoguće je, što ja sad kažem, nemoguće je da mi u Srbiji, ja se s tim naravno ne slažem, ja stvarno mislim da mi imamo izuzetno talentovane trenere. Slušam tu kao, nemamo mi trenera, imamo mi trenere, imamo mlade trenere, imamo vrlo talentovane trenere, ali sam nikad ništa u životu ne možeš da postigneš. Moraš da imaš podršku, moraju ljudi da te pomažu, moraju da te motivišu u teškim trenucima, poraza, bilo čega i tako dalje. Tako da mislim da je prvo, naravno, taj trener mora da voli tu košarku, mora da je spreman da preuzme odgovornost. Znači, neko ti je dao odgovornost, znači, to je za tebe treba da bude priznanje. Jer malo ljudi mogu da dobiju odgovornost da vode grupu. Ali bez ljubavi, bez strasti. I drugo, ako se ne edukuješ, ne možeš da budeš, da poznaješ. A ako ne znaš, ako ne poznaješ tu igru, nemoj ni da ulaziš u salu.
Znači, moraš da znaš više od igrača i moraš da to njemu znaš kako se to prenosi znanje. Tako da je to jedan posao bez posvećenosti. Nisi li posvećen? Evo ja sad ti kažem, ja sam tu zarađivao te neke pare i ovde i tamo i tako dalje i onda dođu ovi kao pa ajde da ajde da idemo da uložimo neke pare tamo, nešto, biznis neki, bilo, nije bitno. Kažem ja, pa ja imam biznis. Kaže, pa znam, ali možeš još, pa reko, nisam lud. Da ja idem u neki drugi biznis, a imam najbolji biznis. Znači, totalna posvećenost ovom poslu. Nema drugog biznisa. Ovo je biznis. Ovo je sve. Ovo je život. Ako nisi posvećen, nema uspeha. Znači, jeste važna podrška, ali je mnogo zavisi od tebe samog. Mnogo zavisi od tebe samog. Evo, niko mene nije naterao da dolazim ja ovde da budem ponovo trener reprezentacije. Ali imam ja imam još uvek neku strast, još smatram da bi mogo nešto da postignem, da nekoga učinim bolji i tako dalje. To je ta neka unutarnja motivacija koju ja imam. Verovatno i svi ostali koji su na nekom drugom mestu. Kad ste sad spomenuli novac, setio sam se, to je neka priča, sad pitaću vas da li je istina, posle Indianopolisa otišao se za Barcelonu, je li tako? Što sam čuo da su vaše kolege da vas kritikovali da ste otišli ispod cene. Je li to istina ta priča ili pa, da su oni smatrali da im tako urušavate kredibilitet jugoslovenskih trenera? Ne znam koja je njihova cena bila. Morao sam, kad ste ne spomenuli, to sam, čuvao sam pa... Ne znam koja je njihova cena bila, ne znam. Jasno. Ja o tome nikada nisam, ja nisam postavljao, ja sam uvek postavljao, Mile, ja sam uvek postavljao uslove gde god sam išao. Ako ti uslovi nisu bili ispunjeni, onda ja to nisam ni prihvatao. Prema tome, verovatno i kad sam išao u Barceloni, ja sam iz aspekta financije bio sretan. Jer da, ali začudilo me zato što je njima nije odgovaralo što sad. Okay. Ja sam sve ugovore koje sam potpisao do sada, kad me ovako sada pitaš, sve ugovore koje sam do sada, kad je lova u pitanju, dobio sam do zadnjeg dinara. Svaka čast. Ja sam jednu platu samo u celoj karijeri nisam primio. Tako je. Znači da sam birao klubove i da sam uslove koje sam ja postavljao bili su ispunjeni. Fantastično. Za kraj, naslušao sam se priča da je profa Nikolić bio mentor mnogim košarkašima ovde. Jeste li vi mentor nekim mladim trenerima? Pa, verovatno da, na neki način. Ja sam... Ja se trudim da u Srbiji, naravno, evo i sada, koliko god mogu, sad sam malo duže, pa mogu da delim to svoje iskustvo i znanje sa velikim zadovoljstvom, naravno. Ali ja sam već 20-ta godina, kako se to kaže, ja vodim, u ime FIBE vodim jedan studij i to traje već koliko godina, od neke 2006. gde sam ja vodim taj studij, to je za sve zemlje u Evropi i sada van Evrope za mlade trenere. Samo za trenere koji se bave omladinskim selekcijama.
I to delim, to je putujem po svetu, svuda sam, ja sam možda, eto sad, da ne pričamo sad o meni, ali sad, šta sad, ako niko ne priča o meni, onda ja moram da pričam. Tako je, neko mora da priča. Jeste. Ja sam, neko mora da vas hvali. Neko mora, bolje ako mene sebe. Hvališ ti, onda, ne hvalim se, nego kad me to pitaš, znači, ja sam verovatno jedan od rekordera po broju coach klinika koje sam održao u čitom svetu, od Australije do Amerike, do Argentine, do Finske, do Portugala, do Egipta, mislim, ne znam gde nisam. Znači, ponosan sam na to i trudim se da to i dalje, najviše bih voleo da to uradim malo više i u svojoj zemlji. I radim. Evo sad smo mi počeli tu da ja sam dugo bio vani, pa nisam mogao, ali kad god me trenerska organizacija zvala, ja sam dolazio, držao sam ta predavanja, držao sam i na fakultetu predavanja, i u Nišu, i u Beogradu, i u Banja Luci. Kao kažem, da li sada neko sigurno ima, vidim to i po načinu igre, vidim svi pomalo kraduckaju, a i ja sam kraduckao od drugih. Pa to je najbolji način za napredak. Od svakog uzimaš najbolje. Malo ukradneš, što ono kažu, pa malo staviš u tvoj taj, kako ja kažem, big picture, veliku sliku tvog znanja, pa staviš malo Pešić ovde, pa staviš ovog trenera, pa staviš Dudu, pa staviš Ranka, pa staviš profesora, pa sad polako praviš svoju sliku, svoju filozofiju. Kao i ja, kad sam počeo trener kao igrač. Pa sam se pridržavao, imao sam neka pravila, a sada imam filozofiju. Znači, nisam ja imao filozofiju do pre 10 godina. Sad imam svoju filozofiju. Iako sam bio prvak sveta, ili prvak sa Barcelonom, ili sa Nemačkom, ili šta ja znam, još sam se razvijao kao trener. Pa sam išao u Ameriku, pa sam jednu sezonu nisam hteo da radim, bio sam kod Ivca tamo, pa sam bio kod Patrailija, pa sam gledao kako oni rade, kako treniraju, pa si kraducko, pa si gledao, pa si to gledao da li ti to odgovara da u tvoju neku big picture, tu veliku sliku, možeš li, da li te tebi odgovara i tako dalje. I to je ta velika razlika između, ja bih rekao, tih naših trenera sa naših prostora, da mi nismo ničija kopija i da smo uspeli da sve to što se, da smo uspeli da to prilagodimo nekom našom sistemu. Mi recimo i Boža i pokojni Duda i Ranko i svi ti treneri, Željko, šta ja znam da ne, i Đura, evo i Đura da spomenemo i tako dalje, koji je bio vrhunski trener, naravno, i ovi mlađi, svi se mi nekako razlikujemo. Znači, ali imamo jedno što nas odlikuje, što nas udružuje, a to je metodika treninga i to je način selekcije. Kako selekcioniramo mlade igrače i kako selekcioniramo ekipu, profesionalnu ekipu. Tu smo mi mnogo se razlikujemo od ostalih. Znači, nemoj sada ti objašnjavam gde i tako dalje, jer onda ću morati da ostanem, neću stići na ručak sa ekipom. Stižemo, sve završavamo. Samo još jedno, spominjate mlade igrače. Da li smo mi u problemu mladih igrača kao zemlja? Pa manje imamo talenta. Imamo talenta, ali je, kažem, smanjio se taj broj talenta. To je definitivno, to je sigurno, možda je to i razumno, obzirom da smo se mi svi smanjili i tako dalje. Ima talenata, ali ne više na tom broju kako je to ranije bilo i ne kako mi u Srbiji mislimo. Jasno. Za kraj, zamolit ću te da mi potpišeš knjigu. Hoću. Ja rekao da dobit ću neki poklon.
Obično ovde poklone donose kao... Tako, ja. Tako je, da. Ali vama je oprošteno, tako da... Sve okej. Okay. Evo ga. Mora priznat, nisam pročitao. Nisam pročitao. Onda reći, ovaj, nisam onda pročitao, da potpišu. Ne, nisam pročitao celu. Pa da li da potpisujemo onda? Pa daćete mi motivaciju. Ako potpišete, onda daćete mi motivaciju da završimo. Sve. Koji je datum? 22. Evo, bravo. Izvoli. I pročitaj i javi se. Možemo sad prepričamo prvu polovinu. Nije sporno. Koč, hvala mnogo na izvojenom vremenu. Znam da je gužva, trenizi i sve obaveze. Hvala mnogo, hvala od srca. Izdvojio vreme za mene i evo moju pričicu. Gledaoci, hvala i vama. Zapratite kanal, zapratite društvene mreže. Vidimo se sledeće nedelje. Svako dobro, prijetno.